to pršti od strasti. Mi se samo smete. A niste ni u vezi. A takve ste probleme imali ovde. Ajde, Viktor, je tebe prvo da čujem. Ja, Ivana, pa ja ne znam šta bih ovde komentarisala na klipu. Ja sam to juče kroz klipove Sinoć sa Milanom. Ja nisam ovde ništa surovo rekla. Nisam rekla ništa sad da bi ja njemu lupila kao taj neki šamar ili da bi se on osjećao neprijatno. Ja sam samo njemu kroz osmeh, kao što sam danas rekla, htjela da objasnim svoju situaciju. Da nisam neko ko je za kombinaciju. Tebi sad treba ozbiljna veza. Pa meni nije sad ozbiljna veza da bih ja sad sa nekim bila godinama, da bih se udala, rađala decu i tako dalje. Da nađeš nekog da ti bude tu. Da. Želim da imam sve stavke. Upoznavanje, muvanje. Ali on je dečko koji je to sve prešao, razumeš? Koji je zaljubljen. Meni je sve ovo slatko, simpatično, imponuje mi, smijem se ja, prija meni, sve to. Sve to kad ja odlačim i pažnju o nekih drugih stvari, ne treba mi ni jedna žena sada, ja se nešto kafenišem, dovoljna mi je on. Za druženje i za sve. Za komunikaciju imamo super, top, sve to super. Pažnju koju on meni posvećuje, eto, ne znam, ja ne radim ništa spektakularno, ali je okej, za ovaj prostor i za ovde. I dovoljno je od njega, stvarno. Da, pa da, da, kažem ja ništa. Počeo da kuva. Da. Ovaj, i ja sam samo htjela njemu da kažem da zbog svega što se meni izdešavalo ovde i odnosa koji sam imala pre dve nedelje, kraje za 10 dana, emotivno sam polupana, eto, i dalje sam u ovom prostoru gdje sam sa nekim bila, kakav god je taj odnos tako bio. Tako je. Naravno da me neke stvari muče, da još uvijek nisam raščistila sama sa sobom. A ti Ivana, se samo smeješ, što je meni drago posle svega što si prošla. Pa Ivana, što ću drugo da radim, moram da se smijem. Tako da, smatram da, eto i njemu sam danas, jutro sam opet to ponovila isto ovako, možda neku reč opet ubacim, neku rečenicu, danas u radiju. Ja samo smatram da sam ja sad trenutno neko ko je za druženje, ko me sve to prija, koji isto sve to može da pruži. Mogu da pružim i ono drugo, sad baš da se ne izražavam, ali ne bi to bilo, kako da kažem iskreno, ne bi to bilo, nemam potrebu za tim, ne znam kako to da objasnim. Nemam potrebu za ljubljenjem, grljenjem, nemam potrebu za tim seksom, ništa od toga. Dobro, ispunjavate na drugi način. Ispunjavam me na neki drugi način, da. Razumete se u pogledu. I zato kažem da mene to nije toliko prevrnulo, meni to toliko nije kliknulo kao njemu. Treba mi vreme za to. Ja sam ostavila prostor. Nisam rekla da nije nemoguće, nego smatram da mi treba neko vreme. Tako da to je to. Dobro. Meni je simpatično kad on ovako kaže da hoće, da nema komunikaciju, ništa, pa ga ja sad namjerno gađam papirićima i to. Smatram da on može i tekako da se odupre. Meni nije on sad toliko zaljubljen, si zaljubljen onda mesecima. Hajde, hajde za lodno, da kaže da te čujemo. Evo sad ću ja reći. Hajde. Ja mislim, evo ovako. Hajde. Ja mislim da ova djevojka sad sve ovo što je rekla da laže. Evo, pažljivo me slušajte i ti me... Ovo namjerno priča da bi ja napravila... Ti me pusti da završim. Evo ti me, evo pusti me da završim. Ajde priča. Evo, ja mislim da ona ima, da ona zaljubljena u mene. Mislim da ima želju ozbiljnu za seksom sa mnom. Ima ozbiljnu želju da se ljubimo. Ima ozbiljnu želju da se grlimo. Ako želi da me demantuje u svemu tom, neka nema komunikaciju sa mnom do kraja realitija, nek mi jednom ne priđe. Ja se kunim u sve svoje, ja njoj prvi neću prići. Jel osjećaš da je zaljubljen u tebi? Evo, ja kažem da mislim da sve ovo što je rekla da laže, zato što se već dešava 3 puta da ona i ja prekidamo komunikaciju, ona mene vuče za ruku, dolazi kod mene. Onda ti mene juče nisi slušao kad sam ja ovdje ustala i rekla sad ću nam na novo. Ona, kad se to jedno desilo? Zimaš mu na oči. Evo, ja kažem, evo, demantuj me. Evo, demantuj samu sebe. Da, ali nisam zaljubljen. Evo, ja kažem da jesi zaljubljena, da želiš seks sa mnom, da želiš sve sa mnom. Evo, ako ne želiš... A što nije onda bio seks do sad? Što nije bio utorak kad sam onako možda pijena? Ženo, ja nisam ni htio da imam seks. Jesam htio. Jao, Zove, ti stvarno misliš da meni oko tebe treba tolika snaga ili ne znam, toliko nešto... Evo, demantujem... Dobro, evo, nemoj da te demantujem da imaš seks sa mnom 5 puta posle emisije. Pa nemoj to da radiš. Razumeš? Pa Ivana, vidi sad da oni meni rade. Ivana, evo, ja kažem... Ona ovo namjerno priča, zato što zna da nisam zaljubljena. Evo, ja kažem da je... Evo, ja mislim... Da bi njemu bilo lakše. Ja mislim da si zaljubljena, mislim da imaš ozbiljnu potrebu za seksualnim odnosom sa mnom i mislim da se ozbiljno ložiš na mene i mislim da... Umireš zatim da te ja zagrlim. I da sad sve lažeš. I da sad sve lažeš. A pas, ako ne lažeš, nećeš mi se više nikad obratiti. Jao, kakav ultimatum. Evo. E, Zola. Hajde, pa što? Vidite nju što se stidi. Pa naravno, Ivana. Neprijatno mi je. Ali mi te nismo vidjeli ovako, Ivana. Mi si s Markom su uvijek nešto... Ma da, ali... Ja mislim da se ti kurčiš i mislim da... Nije, majke, pa ja bi u
Ma ne, pa možeš ti reći majke mi. A ne možeš učer, ja neću uđem u kombinaciju. Jes, kurac moj, nećeš. Neću. Evo, hoću sad sve to. Onda ti tražiš ili jedno ili drugo od mene. Evo, ja kažem... Ne, on vezu hoće. Pa da. Pa to je to. A ko je rekao da hoću vezu? Evo, lepo ti reći sad. A ko je rekao da hoću? Evo, evo, jasno i glasno kažem. A meni je dosadno. Sve ovo što je... Evo. Do kraja. Meni je s tobom to imaš ovdje milijun cura sa kojim se možeš družiti, imaš tu nekih... A s tobom se smijem, ti si meni smešan. To je prvi znak. A evo, nebitno, okej. Evo, ja kažem da mislim da sve djevojka laže i nek me demantuje, nek mi se ne obraća, nek bježi od mene, nek me zaobilazi i sa tim ćem dokazati da je iskreno sad ovo što je rekao. Jel pošteno s moje strane, Ivana? A daj, ovo je namno da radim zato što ne može da stavljuje. Evo, ja nisam, evo. A traži da ja pežim od njega. Evo, ja ne znam, mi ću kad... Evo, evo, Goran, ti stavi! Bog te jebo u pičku, čovjek, kad se desno, kad se desno? Ja krenem, kad se desno? Krenem pičan, kad se desno? Ma nije, nije. Neći kada, šta držiš govoriti? Ne znam, kad se desno. Evo, sad ću kao za sebe to znao. Zašto sam osjetio? A kako sam osjetio? Evo da to objasnim. Evo zašto? Evo sad ću to objasniti zašto. Evo sad ću to objasniti zašto. Evo sad da saslušaj me. Jer već treći put govorim da mi ne prilazi da bi mene olakšala. Da nema nikakav dodir sa mnom. Može se s ovom sprdat, ajde. Evo nek... Pa možda. Evo, ajde, ako se nastavi sprdat sa mnom, onda... Ja te pitan, tebi su desno pio sam dana, kada si to njio desno? Ne znam, Mićo. Pa kao znaš da u tebi zaljubim? Evo, ja imam pravo da... To sad rekao... Imam pravo da mislim tako, s obzirom da ona neće da prekine komunikaciju sa mnom. Ma Mićo, ti vidiš, ona se non stop smeje. Ona se smije, ona se smije. Ona se smije, te malo to nije govorio. Ma nije sam zaljubila. Ne, ne pričam ja zbog tog što se ona smije. Ja ne kažem zato što se smije, nek zato što sam ja već dva puta s njom prekinuo komunikaciju. Čovjek sinoć prekida kontakt jer kaže ona njemu... Da mene zaljubljeno seksualno privlačno. Jo, prekida kontakt. I posle tog ona mene hvata za ruku i hoće da priča sa mnom. Ivana, za mene zaljubljeno čin gde ja imam potrebu za seksom. Ne može niko da me ubedi da ja da ja imam takvu narav. Možda ste se povezali na dubljem nivou, dubljem nivou. Evo, Viktorija, evo ja ti vjerujem, nemaš. Apsolutno, ne razmišljaš u tom smjeru, samo onda više nikako komunikati. Ja se kunem u sve na svijetu da meni uopšte ni ne razmišljam o seksu sa tobom. A Sola, onda je ružno s svoje strane što ga čačkaš. Ako je prizo da ima osjećanja, a ti ga čačkaš... Sljedeći put kad mi priđeš, ja... Neće biti. Ti znaš šta će biti. Stradać. Ajde čujemo Luksa, Luksa, dobar dan. Tebe nismo čuli dugo. Ja sam rekao sve. E, znači da viš kako se radi tuš kabina. I sve će rovinu. Jedva čekamo. Šalim se, Ivana, kako ti je. Ako rećeš komunikaciju, neću, molim me. E, ti samo misliš da sam ja ti sam...